Deći, brate, evo idem malo na piknik, ti? Ćao, drugari Old Gamer ovde i evo nas u Arku na spaljenoj zemlji. A ovo što vidite je moj blindirani paraser. Inače, to je samo jedna od životinja koje ću upotrebiti u borbi u boss areni. Kompletno je oklopljen sa 5 rocket tareta. A kao što vidite, ima tu i nekih efekata poput repa ovog Torni Dragona koji se isprečio na putu pa nije hteo da se skloni. I evo nas na mestu teleporta, samo da ja ovoga uparkiram dobro, da bi ušao u krug, pa da ide po ostale. Dovukao sam i 3 rock elementala, da se nađe u borbi. Pet zmajeva, 3 rock elementala i jedan oklopljeni paraser. I sada je trenutak kad treba pritisnuti dugme za teleport u boss arenu. Ok, to je to. Brišem na zmaja. Sada se formira ova kupola. Nadam se da će svi da stanu. Teško. Da, mislim da će 2 rock elementala da otpadnu. I ovaj paraser je baš... Životinje je u krugu, e sad ne znam da li će prihvatiti ovaj oklop. I... I evo glupost, jedna mantikora tamo, kako li se zove onaj majmun. A... Bravo Ark developeri. Znači, spavnovao sam se sa 4 ubagovana zmaja. Koji ne reaguju čak ni na komandu za napad. Znači ni traga ni glasa od parasera i od 3 rock elementala. I još ove ne mogu da raspetljam nikako. Ogroman, ali ogroman minus kreatorima Arka. Kreatorima ovog DLC-a za ovu svinjari. Evo sad mi je uspelo, znači 2 zmaja su otišla, jedan, odnosno 2 su ostala zabagovana. Evo, konačno mi je uspelo da se otkačim. I sad vidim da je ova nazovi arena premalena za borbu zmajevima. Mislim da ću morati da sletim, da oslobodim i ovog na kome sam ja, tako da ga kompjuter kontroliše. Od moje strategije ni s, brate. Imao sam nameru da sa parasera kontrolišem situaciju na zemlji, dok bi zmajevi napadali ovog mantikora. Ali od svega toga nema ništa. Pa ja ne znam ako nemaju ideje zašto uopšte rade ovo. Čekaj sad i ovom da izdam komandu. I naravno, ni ta komanda opet ne radi. Pa ništa, ja sam u god modu. Tako da ćemo do kraja da prisustujemo ovoj katastrofi. Ajde brate, mrdni, pomogni tamo drugarima. Konačno. Konačno, kad je ovaj sredio već dvojicu. Ovo sad je samo bacanje municije bez veze. Čisto da ne blejim okolo.
Jer ja sam ove rocket launchere predviđao za stvorenje na zemlji koje bi se eventualno pojavila, a ne za ovog Manticora. Zaista sam očekivao da će kreatori Arka konačno napraviti jednu arenu, jednu borbu ovih bossova, kako se zove to, gde će igrač konačno imati nekih mogućnosti da napravi neku strategiju umesto ukucavanje čita God Mod. Sva njihova strategija... Pogled sad ovo, čoveče. Ja sam očekivao Rock Elemental, a ne ove Deathworm, ali dobro, to je okej. Znači, kompletna zamisao kreatora Arka je da narokaju bilion jedinica zdravlja jednoj životinji, to onoj koje je kao boss, koja će biti podržana neprekidnim pojavljivanjem nekih manjih životinja. Evo, sad mi je zmaj otišao jedan. I znači, to traje 20 minuta tako. Ako ne ukucate nikakav čit, pogubite nešto što ste odradili tokom proteklih meseci. I to je to, kao ono, nisam uspeo. Ovde nema veze da li je jedan čovek, odnosno single player, ili više igrača u pitanju. Ishod je apsolutno isti. Znači, svi budu na kraju luzeri. Konkretno, u ovoj areni je zamisao da ovaj Manticore praktično uspavljuje sve ono što leti, pa i ono što je na zemlji, a egzekuciju prepušta ovim pustinskim crvima. Evo vidite, znači, zmaja je uspavan, a pustinski crvi se pojavljuju oko njega non stop, bez obzira na to koliko ih ja budem pobio. Pojavljivaće se u roku od još 13-14 minuta. Šta da kažem, totalno nema šta i to. Na onim prvim mapama, evo ga, ovo je završio i sa poslednjim zmajem i sada će da se pozabavi sa mnom. Na onim prvim mapama je bilo nekih mogućnosti, makar dovedete koliko hoćete vi životinja, sada su ograničili i to. Tako da player praktično nema nikakvih šansi u nekoj fair borbi. Ali bato, zato sam ja ukucao cheat i svi ćete da idete u pakao. Gde je ovaj klipan? Tu si. I evo, valja izdržati još 12-13 minuta ove gnjavaže. Pazi ovoga. Eskivaže, brate, ko bokser. Pa on, čoveče, ne miruje sekunde jedne. E, to, brate.
Viš čim dobije po tikvi, odmah pobegne u drugi kraj arene. I sad vidim jednog Rock Elemental koji se pojavio da dotuče ovog mog drugog zmaja, zato što, evo ga, ovaj konačno riknuo je. Zato što nisu mogli da stvore tu pustinskog crva zbog kamena. Evo, nagrade, fantastične, ovo sam inače dobio u ovim žutim crvenim dropovima u početku. I sad čekam samo da me vrati tamo na onaj plato. Eto. Gotovo je još jedna velika borba. Ne znam, drugari, verovatno se dečici sviđa ovo sve. Evo sad vidim da je da su ovi Rock Elemental stvorenja bili u krugu. Ne znam zašto ih nije transportovao. I okej, okay, evo sad još jedne smijurije. Vraćam ove nazad. I ovaj jedan Rock Elemental je pao s litice na moju platformu i ostao tu. Nisam ni znao da tako velika stvorenja mogu da se transportuju na ovakav način. Ok, drugari, eto, reda radi, prisustvovali smo jednoj, pod znacima navoda, borbi protiv bossa. Dobili prelaznu zastavicu, čak i dobili glavuđu od ovog mantikora. Pa eto, to bi bilo sve za ovu epizodu. Ostajte mi nasmejani, do sledeće epizode, veliki pozdrav!